Katarini Stefanović iz Doljašnje želi prave da raduje iz Miloševca pesmu Moja familija. Mnogo žena ima, deča ja da ne može da živi bez vina. A ja isti kao oni, takve su nam sorte. Isti kao oni, takve su nam sorte muške. Deće kruška da padne, nego ispod kruške. Nešto novo u Golupcu, novootvorena menjačnica 2M nalazi se na ulazu hotela Golubački grad u Golupcu. Radno vreme od 7 do 20 časova. Telefoni 78308 i 06387. 2M Golubac. Ne dozvolite da vaše veselje snimaju amateri. Javite se. Foto sini, foto sini, foto sini. Katarini Stefanović iz Doljašnjice, srećno krštenje, veselo detinstvo, puno ljubavi, sreće i zdravlje u daljem životu. Kosa, kako je? Hoći ti da sedneš? I ove godine kroz kamp udruženja ratnih vojnih invalida proći će oko 1000 i nešto više. Ne, još jedno. I ove godine u kampu ratnih vojnih invalida koji se nalazi na Srebrnom jezeru, proći će u smenama koje su određene do kraja septembra 1500 deca. Uglavnom su to deca, ratnih vojnih invalida i palih boraca. Odlično. Možda. Što bi volao sam s cijenima. I ove godine letnji kamp udruženja ratnih vojnih invalida okupit će oko 1500 dece. Uglavnom su to deca članova ovog udruženja i palih boraca. Treba napomenuti da u proteklih tri godine ovaj kamp je... Zajebosti se. Stani, Miki. Ajde, bre, bre. Ja prvi. Šta ko neće? Ajde, da šta. Evo. Ajde, mi se. Paška, kad će drođe? Šta? Ne možeš. On, rečenicu, da je pa ne...
nema veze, što nije ništa opasno. I evo neko se ovako lepo uz karti druži u toku dana. Niste na jezeru danas? Ne. A reci mi, ovaj, vam se više sviđa u kampu ili kad ste direktno na jezeru? Pa super i na kampu i na jezeru. Plaža je divna i ovdje je super provod. Jeste prvi put ove godine ovdje? Da, ovdje sam prvi put. I recite mi, po vašem mišljenju, s obzirom da je Udruženje ratnih vojnih invalida Srbije, da ste pod šatorima, da li se navikavate na to sve? Kako vama to odgovara? Ja sam se navikla već, super, ne odgovara. A ti? Pa, sad je drugi način života nego u kući i sve, navikavam se pomalo. Ne smeta ti to što nisi sa roditeljima? Nisu roditelji. Ja. Već se odvikao ovdje i navikao na ovu prirodnu atmosferu. Da, da. A odakle dolaziš? Iz Čačka. A ti? Znači Čačak i Sombor zajedno kartaju danas. Da. Hvala vam puno. Nije bolelo. Ja ću ti papu čoko ne možda. Birana, imamo te jurimo kod stole, si normalan. Ovo ne mogu da snimaš ljubom. Ne sam si nije. Sad pred kamerama, daj molim te. Dobit ćeš. Ko je bolji, muškarci ili žene? Muškarci. O čemu? Biljana, ja te pitam, ti sam pričao za ovo. Čekaj da krenu. Nemoj ništa. Nemoj brzo. Neću ništa. Jo. Kako je? Kako beš ime? Zora. Ne, samo malo tiše sa ovom loptom. Cijela familija radi, sve piloti. Može. Čekaj da bude akcija. Pa da, da malo. Da mu pokažeš. Zoran Radić iz Beograda. Zoki, reci mi, da li je lakše biti stonoteniser ili košarkaš? Čini mi se stonoteniser. Košarkaš i u kom si klubu? Košarkaš i klub Mladosti, Zemun. Reci mi, tako malo da ostaju kolege, s obzirom si ovih dana ovdje. Evo, na lepom druženju. Pauza je, a ovdje je također društvo dobro, tako da... Nedostaje baš puno. Pa ovdje sam ja... sa drugarima iz Čačka, s njima treniram, pošto meni još traje pauza, malo ranije. Nisi prvi put u ovom kampu? Nisam, ja sam već 5 godina. Da, uvijek su svake godine sve bolji i bolji. Također i više dece ima nego prethodnih godina. Odlično, aj sad ćemo Nemanju ovdje ispod koša, sad baći za Nemanja koše. Šta ćemo akcija? Nemoj sad da pogrešiš. Pa jebe! Slušaj, ko nastaje tri puta ponest buš. Ko priđeš pa? Evo, i ti si iz Beograda, reci mi. Kako ti izgleda, si prvi put u kampu ove godine? Ovo je drugi put. Drugi put, i kakvi su utjeci kad je u pitanju kamp? Pa dobro, isto što kaže, radiš sve bolje i bolje svaki godin. Zapravo i ti si član i tvoja porodica, tako, Udruženje ratnih vojnih invalida. Pa mi reci ovako, kako se po tebi što se tiče uslova, da li je lakše biti u urbanoj sredini ili ovdje navići se po šatorima? Pa po šatorima bolje. Dobro, ovdje malo i kako učim, naroči turnika. Nema oni. Nema kao što je to na moru, da se krade, da se radi svašta. To. Reci mi kakav je noćni život? Dobar, samo što do 12 ono. A kakve su vaše obaveze u kampu kad dođete ovdje dok ste u kampu? Oni su neki prevelike obaveze, ono. To 12 posle, ko stigne kasnije, čisti krug. Eto, i reci mi koliko traje dana smena u kojoj se nalazite? Na svakih 10 dana se meni ekipa da. Znači to će sljedeće godine? Da. Hvala ti puno. Odlično. Mogu, jednom godinu. Radite se, ne mogu li se u kadru da gledate na što mene. Dubite, kvalite se, sere. Gdje je mali? Nemoj sad pomoći.
Svoje kartu. Snimo me. Snimo je. Evo vam. Najbolje, najbolje. Ne mogu, ne mogu, dere. Aj malo za mene, za mene, za mene, za mene malo. Sad ti njima uzvrati video slobodno. Da ti njih gađe reketom. Daj! Sad kad se Saša probudi. Nije on tu. Sad su nadrljeli. Sad su nadrljeli. S tim i svim nastavi kako ide. Došli televizije da ti snimim. Hoćeš, nećeš. Evo ga, gospodin Toni. Snimite letelicu ovdje. Snimate. Dobro. Pali gore. Ana! Ana! Vila Promera. Dođi se snimi sa CNN. Ajde! Vidane! Dođi čas! Izađi! Izađi se nikad što delo je. Voliš? Šta je bro? Aj, gorak sok, a nije specijalitet. Imaš nešto u vodi? Kad sam umorna i besna, kad ti pričam reči grube, ili šuti ili bebi, pošto su mi tvoje glupe. Kad sam umorna i besna, kad ti pričam reči grube, ili šuti ili bebi, pošto su mi moje bube. Šta mogu? Jednom loše krene, kada nisam dobre volje, ti ne ljuti se na mene, možda sutra bit će bolje. Kad mi jednom loše krene, kada nisam dobre volje, ti ne ljuti se na mene, možda sutra bit će bolje. Šta mogu, šta mogu, šta mogu, kad sam ustala na levu nogu, znate šta je gore? Tomo će kažeti da... Tomo će kažeti. Toni Brejić je čovjek koga možete naći 365 dana u godini u ovom kampu. Znači, dobri duh kampa i ako bi to neko mogo reći, sigurno, devojka za sve. Toni, neće se nemojte što sam ja to tako rekao, ali reci mi, evo dugo godina si u ovom kampu, radiš, održavaš ga, znači ti si, kako bi to rekli, i čuvar i šta sve ne drugo. Koliko se toga promenilo u kampu u zadnjih par godina ili u zadnjih godina? Od onoga što je kada je počeo da radi? Dosta se promenilo i proširili smo se malo i proširen je kamp dosta, ono. Imali smo prve godine kapacitet 30 ljudi, a sad je 120. Reci mi koliko u toku letnjih meseci ugostite dece? A prođe prilike 1500-1200, tako prilike. Da li se oni naviknu na sve uslove ovoga, da kažem tako malo šumskog života? Naviknu se.
naviknu se jer svaka smena koja dođe, malo u prvi dan, dva, nije, kako zovem, nešto se ne svidi, ali poslije, svi plaću kada vidiš, kad krenu, da se raste ono. Kako tebi izgleda tokom zimskih perioda, jesenji, kada nema nikoga? Kako da vam kažem? Teško je ili je lako? Pa tužno jeste, nema nigde nikog. Ali živiš od uspomena koje si popom da. I samo da još otkrijemo nešto, kažu da ti najbolje znaš da se dobra riba peca. To da. Evo, da kažemo našim gledacima ko želi kad dođe ovde u Veliko Gradište, da može Toni da se javi pa da zajedno. Da, da. Da mu budeš i vodič za pece. Može uvek. Hvala ti. Da. Lokalni kolorit. Vidi kao je. Ne smetam što gledam, ne smetam. Ne.
napravili toliko. Neizbežan miris rostilja i tekno muzike, jezero postaje sve više popularno u odnosu na more, dokaz je i Srebrno jezero. Naime, ovih dana kapaciteti Srebrnog jezera su u potpunosti popunjeni, što dokazuje i plaža ovog predivnog mesta. Kaže kad može. Možemo. Šefe, kako ide prodaja pljeskavice ovog dana? Sasvim solidno za danas. Tako, s obzirom kako je vreme, dobro je. O vama recite mi, da li ima dosta gostiju? Kažu turistički radnici da je sve popunjeno. Pa jeste, ali nije kako zna da bude, zbog vremena. Dosta ljudi zbog vremena je napustilo. Da su pljeskavice jeftine? 50 dinara. Kažu samo 50. Ne može jeftinije da bude. Skoro badava. Hvala puno. Šta imamo ovde još od priloga? Ajde da vidimo. Od pljeskavice imamo običnu punjenu, gurmansku, punjenu sa sirom, kiselim krastavcima, pileći stek, pileći batak, domaća kobasica. Od priloga imate 15 vrsta salata, suvi prilozi dole. Pa mora malo negdje bliže da se vide, ovo ti je... Da se pitamo, kako ide prodaje? Onako, slabo. Reci, šta najviše vole turisti da kupe? Molim? Šta najviše turisti vole da kupe? Ne znam. Kako kada, zavisi. Zavisi što neko hoće kupuje, ima neko kupuje od kupaće, ima neko kupuje bilo šta. A reci mi, šta imate sve od robe, šta prodajete? Kupaće, kostim, kao što vidite sami. I ovi sitnici? Telefoni, za telefone mobilne osnovne, tako. A reci mi se, molim te, da li misliš da ima dosta ove godine turista i više turista nego prošle? Verujem, mislim da je više bilo prošle godine nego ove godine. Ja bar tako mislim, po mom mišljenju, mislim, za druge nesto. A
Reci mi, ove, su cene povoljne za mušterije? Pa mislim da jesu, odnosno kad vidim neke drugi kako prodaju, ja mislim da su moji povoljne. Pa toliko. A pošto su? Pošto su? Pa 300, 400, 500, 600, kako koje, po kvaliteta. Hvala ti puno. Hvala vam. Izvinite, da se pitam, odak ste? Evo, može jedna mala izjava za RTS? Ne, ne, ne. U, što se plašite? Ne. Nema tu mala izjava, ne, je strašno. Gospođo, da se pitam, može kratka izjava? Izjava. Šta se svi plašite, nećemo vas pojedemo. Kaži kad može. Mogu da vam postavim jedno pitanje samo za televiziju. Recite mi, šta je to što vas privlači Srebrnom jezeru? Ovdje smo sad prvi put u životu došli. Mislim, prisutni prvi put. Recite mi, zašto se odlučili baš za jezero, ne za more? Pa, preko turističke agencije smo čuli, a inače smo već bili na more, međutim vikend je vikend, pa malo smo došli. I kako ovako izgleda, šta je lepše, more, jezero? Pa, lepo jedno i drugo, sve ima svoje čari. Da li jeftinije ovdje ili na moru? Pa iste cene. Što se tiče usluga u hotelima i restoranima, iste cene. Hvala vam puno. Svako dobro, prijatno. Skupni čovjek. Aha, dobro. Izvoli. Kažu da ništa nije neobično na jezeru ili na moru ili na reci imati udruženje ribolovaca. Ali ovo udruženje ribolovaca koje se nalazi na Srebrnom jezeru je po mnogo čemu neobičnije, drugačije i evo neka oni sami kažu. Gospodine Šuloviću, u čemu je razlika od svih ostalih udruženja sportskih ribolovaca vaše? Pa razlika je pre svega motiv. Udruženje je formirano iz besa i obesti zbog nemara pre svega nadležnih, onda udruženja već postojećeg sportskih ribolovaca Šarana, a i ovih građana koji žive i seljaka koji žive pored samog jezera. Jezero je bilo jednostavno zapušteno, vrlo blizu da postane bara. Krivolov je bilo normalna pojava, ribolovci su bili ugnjeteni. I 3. aprila skupila se jedna grupa elitnih ribolovaca, mogu odgovorno da kažem, znači najboljih ribolovaca u ovom regionu, i dogovorili smo se da formiramo udruženje koje je formirano 3. aprila ove godine pri Ministarstvu za kulturu i sporta Srbije. Koliko vas ima udruženja? Sada je udruženje, reći, aprila formirano, sad preko 200 članova ima. Boga mi je dobra brojka. Pa mi se nadamo da to do kraja godine dostignemo 1000 članova. Šta ste do sada uradili kada je u pitanju čišćenje jezera, sređivanje? Pa prva etapa je završena. Mislim, kad kažem završena, znači upaljeno je to što je nađeno. Upaljeno je negde 7 km mreža, nedozvoljenih mreža, bubnjeva, ne znam koliko hiljada samica i tako dalje i tako dalje. Jel ne ide sigurno i da se peca onako u krivolovu sa eksplozivom? Ne, u jezeru je najveći bio kumst mreža, pojavljivalo se povremeno jedan aparat za struju, ali je vrlo kratko, vrlo brzo pobegao, a od kako smo mi tu, maksimalno se pojavi neka mrežica ili eventualno samica,
ali se nadamo da ćemo... Znači ovo sve što su pored jezera, to su zvanični ribolovci, znači članovi vašeg udruženja? Ili ima i ovih onako što se kaže? Pa ima puno gostiju sa strane, Srebrno jezero je vrlo bogato krupnom ribom. Tako da smo skoro smo imali, evo danas su otišli iz Bazela dva čoveka, inače takmičara, šaranđije, koji su došli specijalno na Srebrno jezero da love šarane, jer zvanično Srebrno jezero je stavljeno na svetsku kartu ribolovnog turizma ove godine. Na sajmu u Nemačkoj biće prezentirano kao jedna od najkvalitetnijih voda u Evropi i trenutno važi da u jezeru živi najkrupniji šarani som u Evropi. I na šta pecate? Na štapove. Aha, to, znači nije više krivolova, tako? Nikada nijedan član Udruženja sportskih ribolovaca nije se bavio ni jednom nezakonitom radnjom. I pre nego što smo formirali udruženje, svi smo izvadili dozvole za pecanje, plovidbene dozvole, dozvole za kretanje u granični područje, registrovali čance, apsolutno ispravni da bi bilo kome mogli da prigovorimo. Znači, pošli smo prvo od sebe, a onda krenuli na ostale. Dobro, kad primetite, eto, ja sam namjerno i rekao našto je pecati, zato što ima oni koji bace mrežu, pa onda ili onim čakljama po dnu jezera rade i tako, kao što je to na moru bilo, oštete ribu i mnogo toga se desi u vodi, što je zapravo i za samo područje, plovno područje, a boga mi i za ono ribolovačko područje, štetno. Zato mi kažete, kada primetite one koji su u krivolovu, da tako kažemo, šta vi preduzimate, na koji način ih kažnjavate? Pa ne, mi smo imali do sad samo jedno lice koje je zatečeno ulovilo je šarana recimo u vreme mresta i napisano mu je krivična prijava, to je lice iz Beograda, nebitno kako se zove. Inače, u principu mi nikad ni izvršioca nismo našli. Mi smo doživljavali da ljudi iskoče iz čamca, ostave decu u čamac i pobegnu. Inače, lice u izvršenju krivičnog dela nismo našli, inače normalno, apsolutno, procedura pravna postoji, pisanje krivične prijave, prosleđivanje... Znači, ko hoće da dođe da peca na Srebrnom jezeru, da uživa u tome i da bude onako što se kaže čist potpuno... Biće na dragost. Može dođe vama da se javi u Udruženje sportskih ribolovaca Srebrno jezero u Velikom Gradištu, to je s vama, i dobit će određene dozvole za sve to. Dobit će i dozvole, dobit će i hranjena mesta i destinacije gde može određenu ribu da upeca. U ostalost, gospodin Srđan Popović je bio frapiran da u toku jednog dana tri različite ribe upeca. Taj je bukvalno rekao da je to jedino mesto u Evropi gde to može da se uradi. Hvala. Hvala i vama. Odlično. Gdje je Laza? Evo vidim. Čekaj, ide mi sunce direkt u oči. Biljo! Kaži kad možeš. I za kraj, poštovani gledaoci, ovo je priča o kampu udruženja ratnih vojnih invalida gde se druže deca. Evo, doveli su nas na ovo mesto, kažu, nekada je bio ovo Eldorado. Reka Pek, u kojoj je nekada bilo dosta zla. Pa, ako verujete u sreću i verujete u to da možete se obogatiti naglo, dođite, mi smo pokušali, verujte mi, niko od nas ništa nije bolje ni gore prošlo. Uglavnom, bilo nam je lepo sa decom i domaćinima u udruženju ratnih vojnih invalida. Dobro, a?
Iako mnogi misle da ženski fudbal je aktivan možda negde u Evropi, verujte mi, grešite. Dragi naši gledalci, doveli smo vas na jedno pravo mesto. Da vidite kako u jednom malom selu, kraj Velike Kladuše, devojka... Tebe čekam! Meni! Pa tebe da! Na samoj obali Peka, blizu, naravno, granice sa Rumunijom, ili bolje rečeno u jednom divnom mestu, jednom malom mestarcu, možda bi neki pomislili da gledaju muškarce kako igraju fudbal. Nije, grešite. Verujte mi na reči da su ovo devojke. I to veoma mlade koje igraju fudbal i to. Iako bi neki pomislili da, kad je u pitanju ženski fudbal, se on igra samo u Evropi, poštovani gledalci, verujte mi na reč. Iako bi neki pomislili da, kad je u pitanju ženski fudbal, on se igra samo u Evropi, verujte mi, nije to tako. Selo Kusiće kod Velikog Gradišta, na neobičan način, evo, devojke igraju, možda kažem, na neobičan način, znači nije pravi teren, već jedna lepa obala kraj reke Pek. Igraju fudbal sa decom iz Udruženja ratnih vojnih invalida. Na zajedničku inicijativu održan je njihov sportski turnir, turnir u fudbalu, i evo da pogledate kako je to se izgledalo. Ajde malo, navijajte malo, ne ostiko. Ajde, Thank you.
više, šta? Prođi, prođi, prođi levo, prođi! Tandem dujovi. Šta se namješta, što liču, šta? Ja sam jedan uspio da duše da svetim, ali nema već. Sredio sam. Šteta je da zetar ne pada. Šta da pređe li? Idemo. Evo, Sunčica i Nataša su za nama. Recite mi, pa, je li teško igrati fudbal? Onako. Nije baš. Reci mi, koliko dugo se baviš? Ne bavim se fudbalom uopšte. Ivane! Pa mi ne kažeš. Nataša, ajmo. Nataša, reci mi, koliko je ili lako igrati fudbal, posebno ženski, ovako na pesku? Pa ne, za razliku od drugih sportova koji kažu da su manje muški, više ženski, fudbal je jedan od lakših sportova za mene. Inače, fudbal treniram 7 godina. Ima nekih rezultata tvojeg kluba koje ste već postigli? Ima, bili smo 2000. vice šampion države, ove godine također smo se borili za prvo mesto i uz malu sreću i veliku nesreću, odnosno pomoć sudija, osvojili smo to treće mesto. Da li ostali ljudi ovako gledaju sa čuđenjem kada igrate fudbal, šta kažu, pošto ipak ovo malo mesto? Pa ne, svima je prvo kad kažem da treniram fudbal, prvo misle da nisu dobro čuli, onda kad potvrdim kao pa otkud to interesovanje za fudbal, zašto nije neki drugi sport, ali jednostavno ljubav. Ti si pravi profesionalac. Da. I reci mi, po tebi, koji još bolji od ženskih timova fudbalskih koji igraju ovako? Mašinac je već 30 godina u samom vrhu ženskog fudbala, Niški Mašinac. Pored njega Kruševac je također veoma dobar klub, ima dosta dobru ekipu, sada već podmlađenu i uigranu. Jumko je isto dosta dobar. Kako ti se čini fudbalska ekipa Udruženja ratnih vojnih invalida? Pa imaju, vidi se da imaju dosta volje i želje da igraju, trenirali su neke druge sportove, ali imaju dosta dobrih poteze i dosta dobro igraju. Vaš klub se nalazi u Velikom Gradištu? Ne, u Požarevcu. U Požarevcu. I reci mi, da li ima ovako devojaka koji su zainteresovane, šta one kažu, hoće da igraju fudbal? Pa... Ili možda se to malo smešno reći? Ne, prvo im je smešno, ali kad vide koliko smo, na primjer ja sa klubom, koliko sam proputovala i obišla i zemlju i neke evropske države, onda kao zašto da ne. Jesu bili neki klubovi zainteresovani za tebe? Pa nije još toliko razvijen taj naš ženski fudbal, ali ja se nadam za jedno dve godine da će da bude inostranih transfera. Ali boga mi, tvoj dobar šut koji si malo preuradila pokazuje da će imati mogućnosti te pozovu na igel, tako? Pa ja se nadam. Hvala ti puno. Samo mi reci prezime. Pantić. Nataša Pantić. Bus je Požarevac. Samo da se mogu za potpis, znaš. Pazi. Dobro, pa i to je u fudbalu isto, šta? Ajde tebe, čekaj. Stavite vi desno slobodno ako ovdje. Ne, Sunčica Živković. Sunčica Živković je jedan od, ako mogu tako da kažem, članova Udruženja ratnih vojnih invalida, zapravo svake godine te već ima on kampu. Pa reci mi, kakva su iskustva? Pa iskustva su sve super, ono, znači sve naj. Dosta se družimo, dosta smo upoznali ljudi, znači iz svih gradova Jugoslavije, Srbije i Crne Gore. Da li se i posle ovog letovanja družite u Beogradu, čujete, razmenjujete iskustva? Pa da, naravno, svake godine. Pa makar bili i ljudi van Beograda. Reci mi, koja ste ovako, od koliko godina već dolaze? Ovo je treća godina već kako smo ovdje. Koji su to neki trenuci koji su ti ostali najupečatljiviji? Pa uglavnom druženje, znači noćno, žurke koje pravimo, druženje uopšte, uostalom. Kako se meni čini, između vas je pravo jedno drugarstvo, zapravo tu nema razlike da li je neko sa nekim u rodbinskim vezama ili uopšte samo drug, vi se jednostavno svi zajedno čuvate. Da, naravno. Kao što su to i vaši roditelji, zapravo koji su bili ratni drugovi međusobno. Da. I čime se baviš?
Ja pa idem u školu ekonomsku, bavila sam se plivanjem, veoma kratko i to je to. Šta ćeš posle škole, šta planiš? Pa ne znam, ja nije višu ili tako nešto. Želimo ti puno sreće. Kad? To malo budeš da... Ajde pa se vidimo. Vidio se. To je super. Već 4 godine temelji za objekat koji planiraju da otvore članovi Udruženja ratnih vojnih invalida Srbije stoji netaknut. Naime, o čemu se radi? U zadnjih par godina niko se ne interesuje oko toga da upravo ovaj objekat dobije svoju namenu i da od onih temelja koji su do sada postavljeni postane jedna velelepna zgrada u kojoj će se nalaziti ne samo ratni invalidi, nego i ostale grupacije osoba s invaliditetom u Srbiji. Trenutno se nalazimo na temeljima i temeljnoj ploči bivšeg ili budućeg rehabilitacijenog centra za odmor i rehabilitaciju ratnih vojnih invalida i inače i invalidnih lica iz cijele Republike. Kao što vidite, objekat koji smo započeli i u koji smo uložili sva sredstva koje smo imali, a to je negdje oko 800.000 maraka ondašnjih, je trenutno u fazi, da ne kažemo raspadanja, ali potrebna mu je jedna brza sanacija. Sredstva koja smo imali uložili smo tako što smo izvukli temelje i uložili u ovu zaređalu armaturu koja je sad zaređala i u ovaj deo lamela, jedne lamele koju smo podigli na taj prvi nivo, međutim više novaca nemamo. Država očigledno za nas nema razumevanja za ovaj objekat gdje bi trebalo da smeštaj nađu najteži ratni vojni invalidi i invalidna lica iz cijele Srbije čija je potreba briga države o njima. Zaista ne znamo dokle će to tako da ide. Nadamo se da će se ipak neko naći i oslušnuti. Mi ne tražimo za nas da ovaj objekat bude pod našom jurisdikcijom. Predajemo ga državi, država neka ga izgradi, ona neka s njime rukovodi, samo neka ga privedu namjeni, jer ovo zaista vidite i sami. Toliko smo mogli, toliko smo uradili. Ima mnogih skeptika koji kažu da je ovo skadar na Bojani, mi tvrdimo da nije, mi tvrdimo da ovaj objekat je zaista potreban našoj populaciji i uopšte šire populaciji invalidnih lica. Smatramo da bi država trebala da stane iza njega, da ga uradi, jer ovo je jedinstveni, po projektu jedinstveni objekat za invalidna lica, da je sve prilagođeno invalidima. Verujemo da će i sadašnja, buduća vlast imati neko razumevanje i započeti, to jest pomoći nam da ovo napravimo i da zaživi na korist korisnika, to su invalidna lica Srbije.
se za to jer ne prati. Gospodine Vukoviću, kakav je stvarno u ovom trenutku status osoba koje su ratni vojni invalidi? Pa, status osoba koje su ratni vojni invalidi je izuzetno težak. Znate da je 1. aprila stupila na snagu Ustavna povelja, dakle zajednica Srbije i Crne Gore, i od tada savezna država ne funkcioniše prema ratnim vojnim invalidima. Sve je prešlo na republike. Stari zakon ne važi, novi nisu doneti. Koliko mi je poznato, u pripremi novog zakona oduzimaju nam se stečena prava. Tako da ratni vojni invalidi već sad su stigli penzionere sa kašnjenjem invalidnina, a mogu vam reći da je to do 1. aprila bila najredovnija primanja u saveznoj državi. Drugo, invalidi u Crnoj Gori još nisu primili od 1. aprila ni jednu invalidninu, tako da gospodin Rasim Ljajić, kome sam ja pisao da mi ostanemo na budžetu Savezu žena ratnih vojnih invalida Jugoslavije, to je Srbije i Crne Gore, i koji nas je hladno odbacio, pa ako je za ljudska prava, onda bi trebao pogleda ljudska prava ratnih vojnih invalida u Crnoj Gori. Isto tako mogu da kažem, ovo je da, osoba sa invaliditetom, kasnije i svjetska zajednica isto proglasila godinu osoba sa... Ali to se nekako kod nas ne poštuje. Kod nas se to, nažalost, ne poštuje, i ne samo ratni vojni invalidi, nego svi ratni vojni invalidi gube stečena prava, mislim svi invalidi, bilo koja populacija, distrofičari, paraplegičari i tako dalje, gube svoja stečena prava. Ja ne znam sa čim naša država želi da uđe u Evropsku uniju, ako prvo invalide sad u ovoj godini ne ispoštuje, mjesto da nam pomogne, ona nam odmaže. Drugo, mi imamo mnogo problema. Vojni invalid koji je nastradao, evo jedan od primjera, vojni invalid koji je nastradao na vežbi, on kad umre, njegova porodica dobija status kao porodica palog borca i finansijski sredstva. A ratni vojni invalid, njegova porodica postaje socijalni slučaj, jer dobija 10% od osnova, što je van svake pameti. Vežba je igra, a rat je rat. Isto tako imamo i udovice koje su bez dece, one nemaju nikakva prava. Mislim, to je nešto stvarno. Ja jedino mogu da kažem, ako ovako nastave, a već i sad su genocidni prema invalidima, uopšte prema invalidima. Nažalost, ali to je jedna surova istina. Znači, očekujte, gospodine Vukoviću, da u septembru sa vašim predlogom Skupština dođe do konkretnih pozitivnih rezultata kad su u pitanju grupacije invalida. Pa ja, da budem iskren, ja nisam tu optimista. Iskustvo mi pokazuje da sam pesimista. Jer sve smo pokušavali. Dakle, vrlo lako može se desiti da invalidi naprave jedan ogroman štrajk glađu i jedan veliki, veliki protest. Odlično, na ovom će... Malo nazad. Može, možeš, sale. Thank you.
može. Može. Sve sam uspeo, fenomenalno. Išao sam i malo i do ovoga hotela i... Ma fenomenalno je bilo. Plaža i... Zaista je bilo fenomenalno. Šte bre pešaci bre, šta gledate bre? Peđo, ti si vraćao neki direktan prenos bre? Evo ga, snimamo s kamerom sad. Nosi kacigu na glavu, belu, da viš kakav je smešan. Smeša? Na dasku, obavezni i ovu. Aha, važi. Može ovde, ovo? Može. Pa će da dođete da se vozite, evo čovjek vozi ovde, tu je još dve nedelje, pet. Sad si fair da te ubacujem. Hoćeš i kacigu? E, sad vas sve stiču. Okej, idemo i vamo. Davnašnja želja dedala Ikara da ljudi polete je ispunjena. Ali mnogi od nas možda nemaju mogućnosti baš da se vinu put neba i da gledaju lepe prizore osim kada su u nekom avionu i putuju neku određenu destinaciju. Na ono što smo mi naišli ovih dana kada smo obilazili Srebrno jezero,
ponukala nas je i zapravo povukla nas je da vam pokažemo kako čovjek može sam da organizuje mnogo toga kad je po pitanju dobar let. Gospodin Miroslav Berer, sportski tako pilot, čovjek koji evo ovih dana ja mislim pruža zadovoljstvo svim onima koji su u Gradištu i gostima koji dođu, omogućava im da polete i da vide iz visine Dunav, Karpate, Rumuniju. Jeste, na poziv gradištanskih čelnika došao sam, odazvao sam se poziv.